I pozdrav svima ljudi, ko ovdje i danas završavamo osvajanje Evrope kroz Srbiju. Po kraljevina Srbije. Tako da da, ovo će biti zadnja epizoda ovog. I onda igramo Dominations, na Dominations, Dominations. Koga ima prvo, Švedska ili Norveška? Ajmo na Švedsku, što ima malo teritorije. Ako se tako što kažem. Dobro, ovo će biti izgleda zadnja epizoda. Konačno. Znam da je ovdje stvarno. Zadilo mi je. Moram da završim brže nego što trebam. Samo želim da završim pa da mogu da snimam nešto drugo. Jer ovo mi je samo na mišljenju, kad će završiti, kad će da završim. Ovo će raditi da snimam i nešto drugo. Znate vi to. Dakle, da. Uz pomoć Rusije, dobro je. Već, gluposti. Evo ga, Rusija. On dolazi u pomoć. Idemo. Još znate što ću radim kasnije. Također, kad budemo anektirali sve druge države što imam tu, ja ću staviti svoje ove vojnike, izaću ove vojnike iz njihove države i stavit ću glavni deo u Beograd. Tako da... Da... Sada... Da nastavimo napad na Švedsku. Nego što uzmo previše teritorije od Norway ili Norveške. Ajmo. Možemo mi ovo. Znači da, posle ovoga ću... Vidjet ću. Da li ću igrati, da li ću snimiti Dominations, ili ću raditi nešto drugo. To još moram da vidim. Vidimo Norway. To već bi mogla da se i preda. Ako neće, to će biti teško. Damn it. Nema ni gradova više. Pa, samo nastavim na napad izgleda. Zato što, ja ću se vratiti kad budem završio sa Norveškom. I evo nas, vratili smo se. Uništio sam Norway. Tako da još jednom da uradimo. Dobro, ne mogu da bi nam ovdje. Ene. Ene. Ću ga anektirati. Tako da, da... Samo 5 epizoda i evo već sam gotov s Evropom. Nešto izgleda. Nema šanse. Da radim bilo koji mod. Drugi. Zato što... To je teš. To ćemo žaliti off kamera i neće snimiti uopšte. Jer ako ste igrali igru, znate kako je teško na Nightmare mod. Vidite zašto što uvijek imaju ako ne postoje. To je mali bug. To će se odmah popraviti kasnije.
Naravno, rećemo Rusku imperiju zadnje. Tako što je to, Rusija je... I evo, da. Lupa, je sada sve. A sad ću da radim nešto tako svakim da je 10 minuta. I evo nas, sad sam uzao sve vojske što ću bilo u ovim teritorijama. I stavio sam ih glavno što je to ozvod. Prvo je kraj epizode. Vidimo se u sljedećoj igrici.